Moji su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca, gore od Aljaske do Australije, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi i još godina sto, da je pesme i vina i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Ajmo!
Ja se nisam znao. Ja tamo nisam izimao. Ja znam da ti imamo drugo da te nije na kemu. Ajde ponovo, Ferej, ajde ponovo. Majke mi nisam zimao. Ne, odmah. Jel bi mogu šefe da nam ponoviš? Mi smo to šešće. Ej, tamo. Za mogu šefe da ti je bilo ih povera. Ova šurica mu tako. Mi sad krenemo prema plani da vidi kakva je devojka, da se onako kradovno spitala, znate tu devojku ili ne znate, da oni kažu. I neki čiča Milano, on priča sve imena, kaže Milano, gleda se jedin, pio rakiju, oni kaže pio u plani rakiju mnogo jutru, u suncu, graja luz, neki kamen, sidi u starabe. I on ga pita, o, čika Milane, o, on gre, o, desi, znaš, on ga kao zna. Jeli bre, te pitam, kako je bre to devojče, pa kaže ga, šta je on? Izvinjam se ponovo. Pa dobro. Grlovačkica. Planjani su čudo, bre. Znaš ti kad planjani... Evo ga, eh. Nekog mora ti zazoveš da ispriča. Ne, neću ni da pričam, to je vrlo zaguljeno. Zaguljeno. Kad kupio kozu, brate, to je živa istina. Slušaj, pođe planjani da kupi kozu. I onda... Priča mi to, priča. A da, bre. I dole, izbredo... Ja moram da pravim pre nego što kažem da volim što čujemo od dve ćerke, pa dva sina, pa dve ćerke, znači mi imamo velike šanse da se prijateljimo, što je jako dobro. Ne, da urodimo. Da se urodimo. Kako to lepo ovada? Dva sina, dve ćerke, sad dva sina. Ja sad dva sina, da. Ti moj, sina. Da. Gleda se ja i ti promenim. Jedan je 88. godišnji, drugi 91. Jovice, bre, punjuj čoveka. E, a najveći medijski prostor je Zuzo. Jeste, pa zato se on ovako... Znači, stigli smo do muzičke studije. Ajde. Pa Cambridge, mrdanje, znam da je njegova kamera. Čije, London, stigla se do konoci. Po celom svetu ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca, gore od Aljaske do Australije, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Ajmo! Za moje drugove, ja molim vetrove, za puna jedra. Puteve sigurne, a noći zvezdane i jutra vedra. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Moji su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina, i ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Uvek se završi s nekom od naših pesama. Uvek se završi s nekom od naših pesama.